ti to da je to tako. Da je lepo ušlo unutra, da je leka, leka je sa svim tim dečkom, ne bi je karikali čazima. Molim, ne bi je karikali čazima. Ne bi. Zbog mene su je karikali čazima. Bože, gospode. Da. Da je reka, ja imam tog i tog dečka. Ovo nema. Ja imam tog i tog dečka. Ja, nemoj da... Ne, ne, ne. Da, ta veza je dovela ovde. Previše te volim. Da. Nemoj, nemoj da me vučete za jezik, ko je koga tu. Ma svoju majku voli, uliku i babu. Ma kako ja imam veze sa čazimom, bre, vi imate. Zato ja ne znam. Pa vi znate čazima, ne ja, bre. Pa što nije rekao što je to vezu? Ne, neću da bešu. Neću, zato što ja kriv što tebi priču o čazimu. Jeste. Zbog vašeg marketinškog plana. Koji bre marketinški plan? To je isto neka tvoja majka da ja pravi marketinški trik. Da ja u svoju čerku da vedem. A ne znaš koliko sam noći ne prospavala. Ja, pa sam ja prozo za čazimu.